taj da. Kurs. Pa ne, taj kurs, ali koliko košta održavati kurs i reći, evo, plata raste, jeste, raste zbog inflacije, u dinarima raste plata, i lupam, sad je prosečna plata, nek bude da je i 50.000, nema veze, sad da li je neto bruto, to isto ljudi, ne, njih to ne zanima. On kaže, prosečna plata je 80.000, i ti, o, super, kao ono, znaš, ali to je bruto, i ko zna, a onda u evrima kaže, to je, bilo je, ne znam, toliko, a sad je to toliko u evrima, i ti kažeš, jeste, kao, evo. Jer, a šta možeš ti da kupiš za tu platu? Evo, to bi ja pitao sve ljude, koliko vam košta ulje, koliko vam košta, ne znam, hleb, koliko vam košta brašno, koliko vam koštaju mlečni proizvodi, mleko, jaja, onda meso i ostalo, to što se najviše kod nas konzumira. Koliko vam to košta? I koliko su vam sada usluge? Evo, koliko vam košta sada ode, na primjer, da odeš kod frizera? Koliko košta da, ne znam, popravka auta? Koliko vam košta bilo koja ta neka zanatska usluga, na kraju krajeva, sve je otišlo dođevala sa cenama, mi smo generalno osiromašili, ali u evrima se vidi kao mi napredujemo, znaš, eto, to je to. Koliko evra košta, ne znam, čokolade, ali koštala, ne znam, 50 centi, sad koliko košta, 1 evro minimum, što se to ne kaže? I tako dalje, i tako dalje. 1 euro je sa rižom trenutno. Pa da, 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 i to ona, nikad nisam, da li kako se zove ta crvena, da. Kako nam se podiže taj prosek prosečne plate koji nam prikazuju? Pa podiže se vrlo jednostavno, podiže se tako što se zadužuješ, znači zadužuješ se i šta radiš? Znači to podizanje prosečne plate jednostavno se dešava kroz tu neku inflaciju koja nas udara, neverovatno, nešto i 100% poskupelo za godinu dana, kaže se da je 15% inflacija, nama inflacija, pa, nekih možda realno 50%, pošto nije baš sve poskupelo duplo, ali to se tamo sad kroz jeli knjiženje ostalo, kao što se kaže da je smanjena nezaposlenost. Kaže, nikad nismo imali manje nezaposlenih, jeste, ali ako gledaš ko je prijavljen na takozvanom birovu, odnosno, kako se zove to, služba, nacionalna služba za zapošljavanje, jeste, ali gle, ako sam ja tamo i ako oni meni kažu, evo imate taj posao vezano ili nevezano za vašu struku i ti kažeš, neću to da radim, oni te sklone, izbrišu te iz evidencije, ili ne dođeš da se, kako se kaže, javiš na biro, oni te sklone i oni računaju da ima manje nezaposlenih jer sklonili su tog iz evidencije. I tamo imaš neki pola miliona, ja mislim, ljudi koji su još na toj evidenciji, ili možda manje, nije bitno, uopšte brojka nije bitna, ali ti kad pitaš ljude na ulici, od 100 ljudi, koliko će ti reći da ne radi nigde, koji su radno sposobni, reći će ti minimum 20-ak njih da ne rade nigde. Ok, neko će da, neće ljudi da kažu iskreno zašto ne rade, neko će kaže, znate, studiram, neko će kaže, znate, pa, evo, čekam, sad baš mi se otvara neka priča oko posla, neko će da kaže, e, pa baš sam dobio otkaz i sad tražim nov posao. Neće baš svi da kažu, ja mogu da radim, ali nema nigde da se radi. To neće da kažu, onda će mnogi da kažu, pa on je nesposoban i ostalo. Znaš, pošto smo mi tako neiskreni, smo u svemu, pa i o tim nekim stvarima koje su život.